Introvertni ljudi vole zimu zato što nas zima skuplja, zatvara u sebi jer nam je mnogo hladno, a leta vole ekstrovertni ljudi zato što su onda raspojasani, otvoreni ka svetu i mogu da se razgolite koliko žele i koliko to treba. Zima je vreme kada se zaista moramo povući u sebe da bi nam bilo toplije, ali možda to vreme i preispitivanja. Zašto zima ne bi bila vreme preispitivanja? Ne ponedeljak, ne Nova godina, ne bilo koji praznik, nego baš zima kao vreme kada se skupljajući u sebe odmičemo od svega onoga što nam nije na korist, što nam nije dobro ili u čemu ne samo da ne uživamo, nego ne osjećamo svoju svrhu ili svoj smisao. Možda to skupljanje u sebe tokom zimskih dana, kada vrlo rano padne mrak, kada je hladno, kada smo svi skupčani u svojim zimskim jaknama, dozvoljava da porazmislimo onome ko zapravo jesmo i u čemu smo. Da kada nastupe topli dani, kada dođe proleće, zapravo se obnovimo i da ti možda praznici budu preobražaj unutrašnji, a ne spoljašnji, i da ne moramo da kitimo jelku i da razmišljamo o spoljašnjem dekoru, nego da razmislimo o tome čime ćemo ispuniti sebe, a što do sada jeste bila praznina ili besmisao.